Ćao. Dobra večer. Se čujemo? Čujemo, super. Sve čuješ? Srećom, pa nije više Skype, tako da je sad Instagram malo lakše. Napredovali smo za ovih 6 mjeseci. Točno, točno. Pa da, prošli put na Skype-u smo bili, tako? Jesmo, na Skype-u, ali druga malo je onako drugačije, a sad je... To sam uzeo od Miha za Rabec, ja mislim. Tako je, tako je, tako je. Tako. Dobro se sećaš, dobro se sećaš. Ništa, ajmo da krenemo sa nama, Domagoj Duvnjak, večeras 2 dana pred Final Four u Kelnu. Dule, prvo i osnovno srećan Božić. Hvala. Nadam se da ste ga proslavili kako treba i da se još slavi. Pa više se ne slavi. Ne slavi se? Ne slavi, evo da iskreno ti kažem, bio sam na treningu i spremio sam stvari, sutra ujutro imam u 10 video, zajednički ručak i čarterom za Kelnu, tako da Božić je prošao, lijepo smo ga proslavili i sad u nove pobjede. Ova godina, važno za tebe, bilo vas je više za Božić nego ranije. Točno, znaš kako možda ovaj će čudno zvučati, ova 2020. godina je stvarno čudna i dosta ljudi je izgubilo svoje najmilije, izgubilo je poslove, promijenio nam se totalno način i kvaliteta života, ali evo ja ti moram biti iskren da je meni jedna od ljepših godina kako na sportskom, tako i na privatnom polju, tako da dobio sam malog sinčića i Bogu hvala, živje, zdravlje. Tako da ću ovo 2020. pamtiti definitivno. Da, odigrao si evropsko prvenstvo na nivou, složit ćemo se, izvanrednom. I sad bi trebalo da se zaključi ta godina, bila bi fenomenalno zaključiti je i tom titulom, za koju si, ja verujem, kad si dolazi u Kiel 2014. verovao si, računao si da će ih do sad biti, pa možda jedna i više. Po definitivno, to je bio i razlog zašto sam došao u ovaj klub. Nažalost, bilo je svega tu, mislim da sam na 2 Final Foura bio sa Kielom. Tako je. Oba puta smo izgubili od Vešprema. Drugi put smo bili jako blizu pobjede, mislim da smo vozili 2 razlike minutu do kraja. I nažalost, prokockali smo to, ali eto, to je tako u sportu. Definitivno da je to bio jedan od razloga zašto sam došao u Kiel i naravno da sam očekivao to što sam kažeš, jednu, dvije lige prvaka, ali tako je tu. Šta je tu? Moram ti biti iskren reći da dosta problema smo imali sa ozljedama tokom ovih godina, ali evo, nakon 2-3 godine mislim da smo se vratili na pravi put, ostala je kostor ekipe, je ostao isti i mislim da to jako dobro izgleda za sada. Specifična je situacija, praktično mi još uvijek ne znamo u kojim će sastavima ekipe doći u Kelm, a 2 dana je pre turnira. Taj turnir je ovako težak za prognoziranje, praktično nikada prognoze se i ne ostvare. Ajde, krenuću od zdravlja. Kako si? Znam da si imao problema. I kako telo reaguje posle izolacije i svega? Video sam da si igrao protiv, rekao si mi da si igrao protiv Rajneka Levena, verujem mi u pripremi razgovora sad sam gledao utakmicu i vidim da si ušao u 42. minutu, da si igrao, nisi se puno opterećivao, utakmica je negde već bila na vašu vodenicu. Kako se osjećaš? Ne znam šta ja ti kažem na ovo pitanje. Mislim da za nas sportaše, kad se napravi pauza od 14 dana, bacite totalno natrag. Ja sam ne znam kakav ću biti, osjećam se ok na treningu, ali trening nije isto kao i utakmica. Prvih dana poslije kad sam se vratio sam imao malo problema sa kondicijom, ne znam, nakon 10 minuta trčanja sam rekao ne mogu više, dosta. Tako da nije ugodno. Neću reći da sam na nuli, ali definitivno da me bacilo unatrag je. Da li će, kako ću sad izdržati ovaj Final Four, stvarno ne znam. Mislim, ne želim se nekakve tražiti nekakve alibije i Final Four se, to je san svakog sportaša i ja se nadam da će me zdravlje poslužiti, da ću izdržati obje utakmice. Da, definitivno, pardon, definitivno
cijela ekipa je bila u karanteni 10 dana, ali dečki su mogli nešto, barem malo, koliko toliko raditi od doma. Meni je doktor izričito zabranio da ne smijem ništa raditi, tako da točno 14 dana nisam ništa radio. Krenio sam lagano sa kondicijskim trenerom, to su 2 minute trčanja, pa minuta hodanja, pa tako da, 5 puta. Dok nisam prošao preglede dodatne, i Bogu hvala, na pregledima je sve dobro. Mora se proći ta kontrola srca, pluća. U sredu, tako? Molim? U sredu, tako? To je u sredu bilo, točno. To je u sredu ujutro bilo i navečer sam igrao utakmicu. S tim da je trener rekao da ću biti na klupi i da ako bude trebalo da ću malo pomoći, to je bilo tako. Eto. 5-6 minuta mislim da sam odigrao utakmicu. Poslije sam se dobro osjećao i ja se nadam da će ostati tako. Da. Dobro, kako ti izgleda Kiel? Kažeš da izgleda dobro. Ako bi gledali rezultate u Ligi šampiona, izgubili ste od 2 glavna rivala, maltene, izgubili ste od Barse nekako, da kažemo, lagano, tako je delovalo. Protiv Esprema, u Espremu jedna baš loša utakmica i kući onaj remi. Koliko je to uopšte, ajde da kažemo, validno i bitno pred ovakav turnir? Ja ne znam, te Final Four je specifičan. Ti znaš sam da koliko si prošao Final Fourova, 10, ja mislim, ako se ne varam. I svake godine je bilo nekako iznenađenje. Gledao sam malo i Petra što je pričao i mislim da bilo koji igrač će te reći da se niš ne zna kako će to izgledati. Definitivno je da smo izgubili od... Činjenica je da smo izgubili od Barcelone 2 puta glatko, od Vešprema, ne znam, mislim da smo 40 golova primili u Vešpremu, što nama se ne smije to događati, ali mislim da ova sezona je specifična i jako puno utakmica, napor je velik, mi igramo praktički svake 2-3 dana i to se mora odraziti negdje. Nažalost, eto, naš kako igrali smo i protiv Barcelone i oba puta nas je Miller uništio. Mislim da imamo jednu i drugu utakmicu 20 obrana. Tako da, mislim da taj Final Four da će odlučiti forma toga dana, sreća i definitivno ko će imati bolje golmane. Ajde te vratim na tih 14 dana gdje ništa nisi smio da radiš. Šta si radio? Ništa. Ništa, evo, bio sam u doma u stanu sa mojom ucom i malim sinom i to je to. Ja nisam smio izaći van. Mislim da sam izašao jednom na terasu 15 minuta i zavrtilo mi se bilo odmah. Ali to je, mislim, normalno. Znaš šta, Bogu hvala, nisam imao neke teže simptome. Izgubio sam miris i okus, što je jedan jako čudan osjećaj. Ali eto, vratilo mi se nakon 3-4 dana, tako da je to iza mene. Gledao sam sve živo. Od sporta, mislim da sam svaku utakmicu rukometnu gledao, tako da... Imao si prilike da gledaš žensku reprezentaciju? Jesam, da. Gledao sam cure koje su oduševile sve. Napravile su stvarno jedno malo čudo. Niko im nije dao nikakve šanse. Ponavljamo se, ja mislim, svi ko papagaji. Jedno zajedništvo, kemija, onaj njihovi osmjesi tokom utakmice, zarazile su nas sve i baš je guž bilo za gledat. Evo, da one same znaju kroz šta su sve prošle u karijeri. To su sve cure i mislim i studentice, dosta su i pisalo o njima, tako da vjerojatno svi se znaju. I to je krvav rad, ipak se na kraju vrati. Ovako kako se vrati sa medaljom i mislim da zaslužuju iskrene čestitke sve cure na čelu sa izbornikom i njegovim pomoćnicima. Mislim da su radili fenomenalan posao. Dobro, malo pre smo koleginica Zoka radila sa Teom Pijević Insta Live i... Mislim, bio je, boga mi, tu negde u gledanosti to i našim, tako da Teja je sad na vrhu popularnosti. Nisam imao priliku, kažem, bio sam, pogledao bi sigurno, bio sam na treningu. Dobro. Tako da, eto. Dobro, ja sam pitao ko se...
Ja sam pisao... Vjerojatno ću staviti na Instagram pa ću pogledat. Da, već je na Instagramu, da. Pisao sam kolumnu Ko se nije zaljubija i stvarno je devojka osvojila sve. Ne pričamo o klasičnom zaljubljivanju, ali stvarno o stilu koji je jako specifičan i uopšte o ponašanju na terenu. Stvarno je unela nešto novo u ruku. Je, definitivno. Ja sam dosta dugo i ti vjerojatno u rukometu i nismo vidjeli još takav stil. To je nešto fenomenalno. To je u biti jedan dokaz koliko ona uđe praktički u glavu igračicama, protivnicama. Jel tako, hvat žive lopte, to je, ne znam, stvarno nestvarno. Da, i ti... Jer misliš da može da se pojavi u muškom rukometu? Puče veza. Puče veza. To loša veza Nemačka ili moja, čini mi se. Eto, pazi, pa nisam. Plati preko mobilom, ne moraš da ideš u poštu više. Da, točno, moram platiti internet. Ništa, rekao si kad sam čitao tekst, tu smo stali, tad sam te čuo zadnji put. Da, čitao sam tekst, to je, prenijeli su dosta hrvatskih medija, je prenijelo tvoj tekst. Šta, ne znam šta ja ti kažem. Fenomenalno, ona od sve, od prve do zadnje, da su fenomenalne su bile. Jedan definitivno poticaj za nas muške sad na prvenstvu u prvom mjesecu. Mislim da i nas krasi to jedno zajedništvo, jedna dobra kemija u reprezentaciji. To je jedan dokaz da se tako osvajaju medalje. Jel misliš da je stil te Pijević moguć u muškom rukometu? To je teško pitanje. Ali ja još nisam vidio, niti vidim u budućnosti da će to neko napraviti. Jasno. Jel me vidiš? Vidim te, čujem te, malo zapinje, ali sad je okej. Odlično. Dobro, reci mi, imate smanjenu rotaciju ove sezone. Otišao je, Lukas Nilsson je otišao u Rajnekar Leven, a Biliku se dogodila ta povreda koja se dogodila, izbacila ga iz priče. Jel to smeta, koliko vam je napornije i teže da igrate? Nisam te malo preskačao, ali mislim da si mi za Niku Bilika pitao, tako? Jesam, pitao sam ti igrati u smanjenoj rotaciji, znači Nilsson je otišao, Bilik se povredio. Nisi me čuo ponovo. Je, čuo sam te. E. Pa, znaš kako je tela... Evo smo. Biće bolje. Nadam se. Ne ide ti ovih zadnjih par nedelja, ali dobro. Biće bolje, naredna nedelja je ključna. Ništa, pitao sam te, znaš šta sam te pitao? Pitao sam te, ostali ste u skraćenoj rotaciji, otišao je Nilsson, Bilik se povredio i ostalo vas je malo, real, u bekovskoj liniji. Je, točno. Znaš šta, ta ozljeda od Nike Bilika bila nas mi je šok. Dogodilo se prvi dan priprema u Austriji. Jednostavno, ostali smo skraćeni za takvog igrača. Koliko će trajati, jako dobro mu ide oporavak. Nadam se da će se brzo vratiti. Da, ostali smo kratki. Dobili smo Šveđanina Oskara, koji igra lijevog, vanjskog, srednjeg, tako da, eto, nadopunjujemo se. Znaš kako, jako puno utakmica ima, ja se nadam da ćemo ostati svi zdravi do kraja. Pa što se događa na rukometnim terenima stvarno nije normalno. Koliko prednjih, križnih, to je nažalost sve zbog ove korone, što ekipe cijelo idu u karantenu pa se onda vrati, mislim, kako i neće biti ozljeda. Jasno. Dobro, prošli put si mi pričao da ste ti i Miha, uglavnom to društvo je i Bilik i Nilsson. Sada nju je Nilsson otišao, jeste primili nekog novog u klan? Pa družimo se jako puno sa Sanderom isto.
Pa ne znam, može to polako po pozicijama. Aha. Jednostavno, našli smo se i, ali znaš kako je sad, kako je sve zatvoreno, ne možeš nigdje. Da. Smo po kućama i čekamo da završi pandemija. Reci mi, glavno pitanje, Sander, kako se snalazi, da li se snašao negde, svi očekuju sada, ne znam, da pušta kišu čovjek da daje po 15 golova zato što je došao u kill. Je li on zadovoljan? Mislim, pričate, kako se on osjeća u kill? On je zadovoljan. Definitivno je zadovoljan. Znaš kako je da dođeš u novi klub, nova liga, nova kultura, sve je novo, ali je, evo što on i sam govori da je prezadovoljan ovdje. Što se tiče igara, mislim da ga malo baci luna za ova ozljeda što ima sa preponom na početku sezone, ali on je jedan fenomenalan igrač koji jednostavno treba vremena. Mislim da nije lako bilo kojem igraču da dođu, kad dođu u novi klub, pogotovo što se od njega očekuju, ne znam kakve stvari, ali on igra odlično. Možda nije toliko po golovima efikasan, ali kad se pogleda rukometni elementi, šta on radi na terenu, mislim da se on jako dobro snašao. Da. Još uvijek definitivno mišljenja da je definitivno najbolji igrač na svijetu. Da. Pogotovo sad kad sam ga bolje upoznao i imam priliku s njim trenirati, mislim da njegovo vrijeme tek dolazi. Već je ovo njegovo vrijeme, ali još bolje će biti. Znači sad će 100 komentara, ajde Dule, nemoj da zezaš, kako on može da bude najbolji na svijetu. To je moje, reci mi, svoje mišljenje. Jasno. Reci mi, kad igrate, ko je levi, ko je srednji? Je li to vas dvojica odlučujete ili Jiha postavlja ili kako, kome, šta leži kad igrate zajedno? Pa ja ne znam, pravo ti kažem, što? Ja mislim da je moj internet odličan. A sada? Ja mislim, o, isto dobar. Pa negde na pola je problem. Da. A, dobro. To je to. Pita si me ko... Ma, to je jednostavno... Znaš kako je ovaj moderna rukomet, ti igraš lijevog, vanjskog, srednjeg, praktički dođe na isto. Jer to je toliko križanja... Ti samo kad pogledaš da sve ekipe srednji križa sa pivotom i dolazi na lijevog vanjskog. Mislim, to je tako da uopće nije bitno ko igra koju poziciju. Mislim da je bitno da i jedan i drugi to možemo. Eto. I treći. I Oskar, četvrti. Da. To je negde za crni krug. Dobro, da pričamo o Final Fouru, Vesprem, prvi protivnik, dva put si gubio od njih u Kelnu. Šta imaš da mi kažeš o Vespremu? Ajde. Prvo, ne znamo kakvom će sastavu doći iz Vesprema, ne znam kakva je kod njih situacija, ali definitivno jedna fenomenalna ekipa koja je, jel me čuješ dobro? Da. Koja je poduplana na svim pozicijama. Bilo kog da staviš, svaki igrač je opasan. Igrali smo prošle sezone s njima. Mislim, pobjedili smo jednu i drugu utakmicu. Ove sezone ošlo na njihovu stranu. Tako da opet i ponavljam da mislim da će opet odlučiti jedan forma tog dana. Može se dogoditi da, ne znam, Cupara ili Korajas imaju 20 obrana, pa šta onda? A može se da Niklas obrani 20 lopti i odmah je puno lakše. Tako da je jako teško za prognozirati. Stvarno, i naša utakmica i druga utakmica, mislim da svaka ekipa ima podjednake šanse. Definitivno. Pogotovo što se igra pred praznim tribinama. Mislim da kad THW Kill igra tamo, da 10.000 navijača Killa bude, tako da uvijek imaš osjećaj da igraš kao doma, ali ovog puta definitivno od toga neće biti. Znaš kako, ljudi koji eto, nemaju priliku da gledaju utakmice Bundesligi uživo i tako dalje,
ljudi koji dođu u Kiel shvate zašto je Kiel najveći klub na svetu. Mislim, to je to u rukometu ne postoji, to što Kiel dovede u Kiel i takva armija. A ja bi se složio s tim. Pogotovo nakon tog Final Foura, to je nešto predivno. Imao sam priliku igrati i protiv Kiela na Final Fouru i sa Kielom. I mogu reći da sam na svakoj utakmici uživao. Jer to je fenomenalna atmosfera, toliko ljudi dođe. To je njima kao doživljaj nekakav koji je definitivno najljepši događaj u rukometu što se može dogoditi. Jasno. Reci mi, gde su ovih 10.285 navijača? Ili srećeš po gradu, jer se kreću ljudi, jer pričaju, kako je atmosfera u gradu kad ne mogu ljudi u dvoranu, a po osmehu bi rekao da me nisi čuo. Da. Pa iskreno ti kažem, nisam ni ja nešto puno... Da. Čuo sam te. Dobro. Ne znam, pa ne znam di se, evo iskreno, fale nam. Definitivno nam fale. Ovdje, ne znam, ako pratiš i Holstein Kiel je trenutno prvi u drugoj ligi, tako da Kiel kao grad mislim da se može ponositi sa stvarno dvije dobre ekipe. Nama je definitivno fali navijači, jer to nije isto kad dođeš pred 10.000 ljudi i pred, ne znam, 5 ili 10 ljudi što dođu iz kluba na utakmicu. I to je još jedan razlog možda zašto smo, ne znam, izgubili od Nanta doma. Zašto smo imali problema sa dosta ekipa, jer definitivno tih 20%, kad si na 80%, 20-30% navijači definitivno odluče, mogu odlučiti utakmicu definitivno. Tako da, ja sam znači, kartoni ne odlučuju. Ne čuješ? Ne. Ne čujem. Nisi me čovjek, ništa. Dobro, reci mi Barsa PSŽ. Čujem te. Barsa PSŽ, dve reči. Ovo je definitivno najbolji intervju koji smo odradili. Pa šta da radimo, mislim, važno da je živo. Jel vidiš da je bolje bilo preko Skype-a, lepo se snimimo, ne ide live, ljudi ne gledaju, ne smiju kome. Pa bolje je bilo preko Skype-a, očito. Pa vidiš da je bolje, lepo kažem. Ti me pitao za Barca i Pariz? Yes. Isto ću ti reći kao i za našu utakmicu. Mislim da nema favorita, iako smo mi mogli osjetiti koliko je Barcelona jaka. A dobro, pre te utakmice ste, mislim, Jiha izjavljivao da je Barca favorit. Zašto je Barca favorit? Pa zato što igraju cijelu sezonu na fenomenalnom nivou. Stvarno su posloženi, trče nevjerojatno. Znači, to je... Dugo nisam vidio jednu ekipu da tako može trčati. Ja strašan tempo imaju, rotiraju se i mislim da će doći jako svježi na ovaj Final Four. Jasno. Dobro. Tako da mislim da eto, ne znam šta bi prognozirao, evo, nemam pojma. Pariz igra jako dobro u zadnje vrijeme. Da. Tako da baš me zanima kako bi tu tako. Jasno. Dobro, ništa, neću te daviti više. Vreme je za odmor i vreme je za... Da sam ja tebe udavio sa internetom. Ne, nikako. Meni je drago uvijek da te čujem. Nego, hteo sam ti pokažem jednu, ja imam malu kolekciju dresova, znaš, nemam puno, ali imam baš onako nešto što je vredno. Imam jedan ovaj, i to su poklon, imam jedan ovaj Krešmarov. Dobro.
kao neko ko je moje generacije bio stvarno idol, imam od ovog magičnog ovog dečka sa potpisom, jel te, magični zglobić, Uwe Gensheimer. Imam jedan Nikolin, mislim da je sa Super Globa. I imam jedan koji je stvarno meni jako vredan i drag. Ovo ti je dres Momira Ilića, u kome je osvojio Ligu šampiona 2012. godine. Ima tu još lepka, ne skida se svašta nešto. I to je dres koji je skinuo u mix zoni i dao mi je, i stvarno to je jedna od većih vrednosti koju nosim, jel te, sa rukometnih terena. Pa ništa, nadam se da ćeš osvojiti Ligu šampiona i da ćeš donirati jedan dres ovde za kolekciju, ako ga već nisi obećao nekome. Tako da, eto. Evo, ja ti obećajem, ako dođe do toga da osvojimo, imaš dres. Iako ne super. Osvojimo, imaš dres. Eto, nadam se da će biti crni u finalu. Beli imam, znaš, tako da. Vidi tamo s ekonomom ako može da se biraju boje. Ne znam, to je evo, to. Ja ti kažem, znam da smo bijeli u polufinalu. Eto. Može. Znači, jasno. Dobro, ništa. Ajde, možda je